Evanđelje po Mateju 5. Isusova propoved na gori. Blaženstva. Kada je Isus video mnoštvo sveta, popeo se na goru i pošto je seo, pristupiše mu njegovi učenici. Isus poče da ih poučava govoreći: Blaženi su siromašni duhom, jer je njihovo carstvo nebesko. Blaženi su žalosni, jer će primiti utehu. Blaženi su krotki, jer će im se dati zemlja u nasadstvu. Blaženi su gladni i žedni pravednosti, jer će se nasititi. Blaženi su milostivi, jer će im se Bog smilovati. Blaženi su čisti srcem, jer će oni Boga gledati. Blaženi su mirotvorci, jer će ih Bog nazvati svojim sinovima. Blaženi su prognani zbog pravednosti, jer je njihovo carstvo nebesko. Blaženi ste kad vas budu vređali i progonili i kada vas zbog mene lažno optuže, pripisujući vam svako zlo. Radujte se i kličite, velika je nagrada vaša na nebesima. Tako su progonili i proroke pre vas. So zemlje i svetlo sveta. Vi ste so zemlje, ali ako so obljutavi, čime će povratiti zlanoću? Neće više valjati ni za šta, osim da se izbaci i da je ljudi izgaze. Vi ste svetlo svetu, ne može se sakriti grad koji stoji na brdu i niko ne pali svetilj koji stavio pod mericu nego na svećnjak, pa svetli svima u kući. Tako neka zasvetli vaša svetost pred ljudima, da bi oni, videći vaša dobra dela, proslavili Oca vaše koji je na nebesima. Isus tumači Mojsijev zakon. Nemojte misliti da sam došao da ukinem zakon ili proroke. Nisam došao da ukinem, nego da ispunim. Zaista vam kažem, sve dok traju nebo i zemlja, ni najmanje slovo, ni jedna crtica neće nestati iz zakona dok se sve ne ispuni. Ali ako neko proglasi nevažećom jednu od ovih najmanjih zapovedi i tako nauči druge ljude, najmanjim će se nazvati u Carstvu nebeskom. Ako izvrši i tome nauči druge ljude, velikim će se nazvati u Carstvu nebeskom. Jer vam kažem, ako vaša pravednost ne bude veća od pravednosti znalaca Svetog pisma i fariseja, nećete ući u Carstvo nebesko. Isus poučava o gnevu. Čuli ste da je rečeno starima, ne ubij. Svako ko ubije odgovarat će za to pred sudom. A ja vam kažem da će svako ko se gnevi na svog brata odgovarati pred sudom. Ako kaže svom bratu šupljoglavče, odgovarat će za to pred velikim većem. Ako kaže bratu budalo, odgovarat će za to u ognju paklenu. Ako doneseš žrtveni dar na žrtvenik i tamo se setiš da tvoj brat ima nešto protiv tebe, ostavi svoj dar pred žrtvenikom. Ti idi i izmiri se prvo sa svojim bratom, pa onda dođi i prinesi svoj žrtveni dar. Gledaj da se brzo nagodiš sa svojim zajmodavcem koji te vodi na sud. Učini to dok si još s njim na putu, da te zajmodavac ne bi predao sudiji, a sudija službeniku, pa ćeš biti bačen u tamnicu. Zaista ti kažem, nećeš izaći odande dok ne isplatiš i posljednji dinar. Preljuba. Čuli ste da je rečeno, ne čini preljube. A ja vam kažem da svako ko gleda ženu sa požudom, već je učinio preljubu s njom u svome srcu. Ako te tvoje oko navodi na greh, iskopaj ga i baci od sebe. Jer bolje je da jedan ud bude mrtav za tebe, nego da se celim telom budeš bačen u pakao. Jer ako te tvoja desna ruka navodi na greh, odseci je i baci od sebe. Jer bolje je da jedan ud bude mrtav za tebe, nego da sa celim telom budeš bačen u pakao. U razvodu braka. Također je rečeno i ovo, ako se neko razvede od žene, neka joj da potvrdu o razvodu. A ja vam kažem, svaki ko se razvede od svoje žene, osim u slučaju da je zatečena u bludu, navodi je da čini preljubu. I čini svaki ko se oženi razvedenom, čini preljubu. O zaklinjanju. I ovo ste čuli, da je rečeno za vašim precima. Ne kuni se krivo, nego izvrši ono što si se Gospodu zakljao. A ja vam kažem, ne kunite se nikako. Ni nebom, jer je presto Božiji, ni zemljom, jer je ona podnožje od njegovim nogama, ni Jerusalimom, jer je to grad velikog cara. Ne kuni se ni svojom sopstvenom glavom, jer ne možeš ni jednu dlaku na glavi učiniti belom ili crnom. Samo recite da kada nešto tvrdite i ne kada nešto poričete, što je više od ovoga, od zloga je. Oseti. Čuli ste da je rečeno, oko za oko i zub za zub. A ja vam kažem, ne suprotstavljajte se zlom čoveku, nego ako te neko udari po desnom obrazu, okrenemo i drugi. Ako neko hoće da ide na sud s tobom, da bi ti uzeo košulju, daj mu i ogrtač. Ako te neko natjera da ideš jednu milju s njim, idi s njim je i dve. Daj onome koji traži od tebe i ne okreći se od onoga koji hoće da pozajmi od tebe. Ljubav prema neprijateljima. Čuli ste da je rečeno,
voli bližnjega svoga, a mrzi neprijatelja svoga. A ja vam kažem, volite svoje neprijatelje i molite se za one koji vas progone. Tako će se pokazati da ste deca oca vašega koji je na nebesima, jer on daje da njegovo sunce obasjava i zle i dobre, i daje kišu i pravednima i nepravednima. Jer ako volite one koji vas vole, kakvu ćete nagradu primiti od Boga? Ne čine li to isto i poreznici? Ako pozdravljate samo svoje sunarodnike, činite li nešto posebno? Za to isto ne čine i mnogobožci. Budite dakle savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski.